Ona je volela poeziju, posećivala moje pesničke večeri, ali je ipak otišla sa sinom nekog Krimosa. Ljutio sam se tada na nju, nazvao je kurvom. Međutim, danas, nakon dugog pesničkog staža, shvatam da najmanje života ima u poeziji. A ona je volela život, avanturu i sve što ide uz to, a ne samo da se priča o nečemu. I sam sve manje verujem u poeziju, ni ne znam više šta je to. Verujem u život, svakakav, prljav, veličanstven, ponizan, zgažen, pevajući. Ali u poeziju ne verujem. Ona je sterilisani život, kao veštačko cveće, kao ulje na platnu, kao preparirana životinja. Svuda tražim život, i u kamenu, i u zidovima, i u smrti. Vi stvarajte umetnost, pišite poeziju, a ja ću život. A što se nje tiče, ona odavno više ne posećuje pesničke večeri. Doduše, iskreno, ne posećujem ih ni ja. Osim onih, mojih, gde sam jedini učesnik, koje pravim još jedino u nadi da će da se pojavi neka slična njoj, koja će unapred znati pravu vrednost svega.